o toj podeljenoj Americi ćemo sada pričati. I stvarno je trka za svakog senatora. I dalje je neizvesno ko će kontrolisati taj predstavnički dom i senat. Demokrate su ostvarile bolji rezultat od očekivanog i to su ocene do ovoga jutra. Međutim, republikanci se i dalje nadaju pobedi. Trump besni na svoje savjetnike. E, mi ćemo o svemu tome pričati. O među izborima u Sjedinjenim američkim državama koje s pažnjom prati cela planeta, ali i ostalim aktualnim vestima sa naslovnih strana. Pričamo sa mojim gostima, Ljiljanom Smajlović, ona je kolumnistkinja Nedeljnika, i Zoranom Milivojevićem, on je karijerni diplomata. Dobro jutro, dobrodošli. Kako ste? Evo, izvolite, dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro. Ljiljo, ja znam da vi pratite s pažnjom izbore u Americi. Dakle, šta znamo do ovoga jutra? Šta znamo do ovog trenutka? Zapravo ne znamo ništa. Još niko nije osvojio, čak ni predstavnički dom, čak ni taj donji dom Američkog kongresa. Ali, juče sam gledala Donalda Trumpa. On je ipak nam juče rekao da se on već juče ujutro čuo sa Kevinom McCarthyjem i da su već razgovarali o tome kako će sarađivati. Znači, niti je još sigurno da će Kevin McCarthy biti šef grupe te većinske, ako osvoje većinu, niti je sigurno su osvojili većinu. Ali ako predsjednik Biden već razgovara sa nekim ko će mu biti vrlo antagonistički nastrojen u Kongresu, to znači da je demokratska stranka već prilično sigurna da republikanci osvajaju predstavnički dom. Međutim, jasno je da su republikanci, oni će da pobede. Oni možda osvoje čak i taj jedan mandat više u Senatu, ali njihova očekivanja su bila da će biti crveni tsunami. Znači, samo da objasnim, taj tsunami, tsunami je ako najavljivanje crveni talas, crveno je republikanska boja, svetlo-plavo je demokratska boja, crveni talas bi bio da su osvojili najmanje 20 mesta više u predstavničkom domu. Sad se govori o tome da će osvojiti između 6 i 8 više. Koliko sad ima demokratska većina i što se smatra onako kao žilet. Tanka, jel da? Jeste, žilet tankom većinom. Tačno onda svi ovi naslovi, dakle, ako se izgubi većina, je li bitno da li je ta većina ton tanka? Ne, to ste u pravu, to ste u pravu. Ili se stvarno desilo da je došlo do promene suštine? Znate o čemu se radi? Zašto je, po mom mišljenju, su republikanci imaju razloga da plaču? Zašto? Od juče. Pa zato što je na svim međuizborima, kad predsjednik posle prve dve godine mandata uvek dobija više glasova suprotna stranka. A ovdje imate predsjednika koji ima jako loš rejting. Pa kažu da nikad nijedan predsjednik nije imao tako loš rejting. Pa tu je negdje sa Trumpom i sa ovima. Ali on je imao loš rejting, a u takvim situacijama je američki standard da izgubi, sa takvim rejtingom se znalo izgubiti po 37 mesta u donjem domu. Znači, ovdje je Biden juče prezadovoljan. On je toliko srećan davao, odgovarao na pitanja novinara zato što i rekao je ja se osjećam vindicated. To znači ja osjećam da su mi birači su meni dali za pravo. On uopšte nije bio na glasačkom listiću, ali on je čovek presrećan. To se lepo vidi. Da, jeste se ovo predstavilo kao suštinski borba Bajdena i Trumpa, iako je možda Bajden u nekom momentu bio malo iskrajnut kada se išlo u tu predizbornu kampanju po nekim državama Amerike. Kako vi vidite ovo što do sada znamo od rezultata? Pa tu su se dve stvari dogodile. Dakle, nastavio se onaj proces koga smo imali na zadnjim izborima. Dakle, taj rivalitet na neki način. I druga stvar, podeljenost Amerike je došla do punog izražaja. I ja mislim da zahvaljujući toj podeljenosti koju smo imali, da su demokrate ipak ostvarile bolji rezultat nego što se očekivalo. Ali to je ta podeljenost koja je tome doprinjela. Su obojica gubitnici, ajde tako da kažemo. Jel su obojica gubitnici ili se ovdje može govoriti o pobjedi? Ja mislim da su oni već ranije gubitnici obojica i da mi ulazimo sad tek u period, rekao bih, tih stranačkih borbi za lidera. Ni jedan ni drugi nisu pravi lideri stranački, to je moj utisak, evo Ljilja će to bolje znati.
Biden i po samom rejtingu i po godinama i po načinu kako je do sada upravljao, ipak se vidi da demokratska stranka i dalje ima problem lidera u stranci. A kad je reč o republikancima, videli smo da u DeSantisu dobija Trump ozbiljno protiv kandidata, jer on se praktično već kandidovao, već je najavio da će se kandidovati, ali bojim se da to baš neće ići tako lako i da sad se otvara taj jedan proces i mi prema svemu ovome što smo videli, bez obzira na rezultat, već se ulazi u neku vrstu predizborne kampanje i u jednoj i u drugoj stranci. I ta podeljenost se i dalje nastavlja i ona će u stvari odlučiti i naredne izbore, jer je američko društvo podeljeno. To je suština. I to se ovde odrazilo. I ponavljam, dobar rezultat demokrata je rezultat toga što je društvo podeljeno. Tako da ni jedan ni drugi nisu ušli, da tako kažem, duboko u drugu stranku, iako su rezultati vladanja i ono što je bilo na dnevnom redu, ekonomija, socijala, visoke cene, imigracija, dakle neka pitanja, prekid trudnoće, dakle koje su dnevnog karaktera, od čega zavisi, ja bih rekao, život ljudi, nisu toliko došle do izražaja da ovi drastično izgube. Pomenuli ste DeSantisa, inače čoveka koji je ponovo izabran za guvernera Floride, mnogi kažu đavolji advokat, tako ga zovu. Dakle, kada se o njemu priča, on u našoj javnosti nije mnogo poznat i mi se za njega nismo interesovali. Ali je to čovek za koga najavljaju da bi mogao suštinski da bude taj. Ko je on u američkoj politici? Stvar sa DeSantisom je što je stvarno popularan i što je ostvario izuzetan uspjeh. Znači, nije on samo pobedio, on je pobedio sa 19% razlike. To je u ovim okolnostima o kojim pričamo, gde je Amerika podeljena stvarno na 50%. Kod njih, znate, sva su društva polarizovana, ali kod nas je polarizacija negde na 60-40, kod njih je to stvarno opet ta žila je tanka razlika. Znači, oni su, i kad neko pobedi sa ogromnom prednošću, to privlači pažnju. Dakle, on je, i nije samo on pobedio sa ogromnom, nego je čitava Florida sada postala utvrđenje republikanske stranke. Znači, to je ogroman uspeh. Ali ja ne bih trčala pred rudu i govorila on je sad mlađi, je pametniji, je uspešniji na izborima. Naravno će neki probati da iskoristi. Republikanska stranka nikad nije volala Donalda Trumpa. On se njoj nametnuo i oni su teško podneli to. Jedna velika, stara partija u kojoj je jedan potpuni outsider sa nekim vrlo lošim političkim stilom, sa nekim drskim načinom, arogantnim. Koji je zadržao i sada. Ništa on nije ublažio. Pogledaj, on je čovek koji pljuje tog predsjednika njihove senatske delegacije, tog Mitcha McConnella, koji je verovatno jedan od najmoćnijih ljudi u Americi. To je sve jedan stil koji je potpuno bio stran konzervativnoj stranci, ovoj republikanskoj stranci. Oni su, njima je Trump nametnut, sada pokušavaju neki glasovi da kažu moramo, ovo što kaže Zoran, moramo da vidimo na što ovo liči. Ovaj čovek, neki njegovi kandidati nisu prošli, on nas je koštao većine u Senatu. Ako sad najavi svoju kandidaturu u utorak, on će možda da naškodi 6. decembra, to je jedinoj šansi kad su ponovo ti izbori u Džordžiji, on možda naškodi tom svom kandidatu Herschelu Walkeru da uđe u Senat i da možda donese većinu. Znači, to je uradio, neki njegovi pogrešni potezi su koštali već te većine u Džordžiji na prošlim izborima, pre 2 godine, i sad može da se desi isto to. I to zato što on gura svoj interes pre interese stranke. To je činjenica. I ono što on kaže, dakle, kada kaže pobede su moja zasluga. Da, a ako neko... To je stvarno spektakularno. A ako neko od mojih kandidata ne prođe, to nije moja krivica. Ja prihvatam samo zasluge, odbijam svaku krivicu. On je čudo. Mislim, on je jedna vrsta... Ali on je čovjek koji je održao sve ovo vreme, 6 godina napada štampe, mislim, cele američke štampe, on održava istu bazu. On ima neku 40% i on stalno ima 40%. Kad mi pričamo o tome kako je Bidenu pala popularnost, znate, razlika je velika u tome što se Bidenova popularnost sunovratila sa nekih 70-80%,
A Trump uvek ima samo tu podršku svoje baze, ali ta njegova baza se ne pomera. I bez te baze nije moguće dobiti izbore. Ja mislim da republikanska stranka svakog meseca neko najavi da je on gotov. Pred njim, jel? Oni su ranije kapitulirali i sad je pitanje šta će biti. Neki njegovi kandidati su prošli, taj J.D. Vance. Koliko njegovih kandidata je prošli? Znate, mislim, pre svega svi su 300 kandidata republikanskih na svim nivoima vlasti su ljudi koji osporavaju rezultat izbora, koji osporavaju legitimitet pobede Josefa Bajdena. Znači, on ima 300 kandidata. Većina njih, velika većina će da prođe tih njegovih kandidata. Dakle, mi možemo reći, pogledajte, Mehmed Oz da je pobedio, a Trump ga je gurao, mi smo bili protiv, mi bismo sad imali Senat, a nemamo. Sa druge strane, on može da kaže, a mislite da bi prošao ovaj J.D. Vance u Ohaju koji vam je doneo nad odličnim protivkandidatom demokratskim mesto u Senatu. Tako da je to malo komplikovanija priča. Osnažit će se ovi koji su uvek protiv Trumpa i koji samo nekad to neće da govore. Već kažu, ne treba mi da postanemo stranka kulta ličnosti Trumpove i tako, ali ja nisam sigurna da to što mnogi u republikanskoj stranci i na CNN-u sve govore, on je najveći gubitnik izbora. Trump i tako dalje, to ja ga ne bih otpisivala još kao kandidata. I do sad se sačuva ovo što kaže Ljilja, 6 godina. Pazite, koji su to sve sudski procesi i svašta nešto išlo, i istrage i čuda, i on je sve to preživeo i zadržao ovu bazu koja je u stvari doprinala ovom rezultatu, šta god ko mislije. A koliko smo mi svi, koliko potpuno pogrešno razmišljamo i čekamo, zašto mi čekamo uopšte u Srbiji rezultate američkih izbora? Zbog toga što, kako pišu pojedini mediji, se menja spoljna politika ukoliko dođu jedni ili drugi i osvoje izbore, ali ko određuje, sada mi recite, dakle, ko određuje spoljnu politiku Sjedinjenih Američkih Država? Vidite, mi prvo uopšte nismo bili tema na ovim izborima. To treba odmah reći. Čak nije ni ovo krupno pitanje bilo toliko tema. U jednom aspektu možda ova pomoć Ukrajini se pojavila i zbog tih ekonomsko-socijalnih pitanja koje dominiraju. Kad je reč o Americi, dominiraju unutrašnje teme kod izbora. Dakle, to je to i tu nema puno razgovora. Druga administracija vodi spoljnu politiku. Prema tome, naredne 2 godine nema promjene te spoljne politike. Drugo, ima tu i strategije. Strategija se ne menja. Dakle, bez obzira ko dođe sutra ili neće promeniti stav o Kosovo priznanju. Tako da je to potpuno jasno. Ovdje se stvorio neki utisak, malo euforičan, ja moram da kažem, ako pobede republikanci, se vrati Trump, da je to nešto za nas. Međutim, da ja moram... Ko pred one predsjedničke izbore kad je pobedio Trump? Uvek treba podsjetiti da su ratovi počeli ovdje i raspadala se bivša Jugoslavija za vreme Busha starijeg. Treba podsjetiti da je Kosovo priznato za vreme Busha mlađeg, to su republikanci. Da smo bombardovani za vreme demokrata i tako dalje. Prema tome, spoljna politika se neće menjati, to je sasvim jasno. Ove 2 godine to je sasvim sigurno. Ja mislim i posle toga. Prema tome, ova glavna tema koja nas interesuje vezano za Amerikance, se ona neće menjati. Može se menjati, rekao bih, u nekom taktičkom smislu, o načinu izvođenja te politike, kako doći do konačnog rezultata koji je u interesu. Ali se slažete sa ovom tezom? Inače, samo i ovo još da kažem, ne samo oko nas. Znate, rusofobija zauzima vrlo značajno mesto sad i u američkom društvu, tako da se i tu neće menjati spoljna politika i oko stava prema Rusiji, pre svega Kini. To ostaje strateški rival broj 1. Prema tome, u tom smislu nema nekih promjena. Mislim da Evropljani više zaziru od mogućnosti da se vrati Trump zbog njegovog stava prema NATO-u, prema Evropi, uopšte prema načinu funkcionisanja, ja bih rekao, te transatlantske zajednice i uopšte obaveza partnera. To je nešto. Inače, što se nas tiče, Amerikanci u ovom trenutku su čak nešto konstruktivniji od Evropljana. Čak i za vreme demokrata mi to
prepoznajemo. Ali ne menjaju stav, odmah da znamo, ali ne menjaju stav. Bajdenove demokrate bi ohrabrene rezultatima mogle da pojačaju pritisak na Srbiju oko rešavanja statusa Kosova. Pa znamo koji pritisak? Pritisak traje, on se ne menja uopšte. Mislim, traje godinama, a sad je još podignut na jedan izuzetan nivo. Koji više pritisak? Mi smo pod pritiskom da priznamo jutros. I on se ne menja. I kad je reč ni o Amerikancima, ni o Evropi, ali kad govorimo o Amerikancima, to se ne menja. Dobro, ne menja se. Mislim, poruke su stalno iste. Pretpostavljam, tako je, najviše misli na to da odlaganja nekih velikih odluka možda neće biti pod... Jovana, pa od nas zavisi. Mislim, mi smo ti koji odlučujemo o svojoj sudbini na kraju. Dakle, mi priznajemo ili ne priznajemo. Pa to samo je tema kad je kraj. A što se pritisaka tiče, tu ne treba imati iluziju. Mislim, naša vitalnost zavisi od nas, zavisi od faktora koji utiču, da tako kažem, od jedinstva stava ovde oko toga, oko argumenta, oko principa, oko snage države, naroda. To su argumenti koji nama idu u susret da odbranimo. Rekao bih Kosovo i Metohiju i uopšte naše državne i nacionalne interese. Inače, što se toga tiče, oni stav neće promeniti. I jedina je razlika, evo, prosto samo treba podsjetiti, veće saradnje između ovih demokrata i Evropljana sad. One su na neki način usaglašene, ali u istom cilju. Ali ne treba zaboraviti da je prva čestitka Trumpa još svojevremeno također govorila o međusobnom priznanju. Kada smo bili svi šokirani. Pa, naravno. Da to od Trumpa mi doživimo. Oni su jedino u nekom taktičkom smislu se opredelili u jednom trenutku sa Grenelom za jedan drugi mehanizam ostvarivanja cilja. Uveli su tu ekonomsku dimenziju i tako dalje. Evo sad i demokrate isto to čine. Zato što su pragmatični i vide da sa Srbijom ipak treba razgovarati, da se Srbija neće odreći državnih i nacionalnih interesa. Da, i sad kad se kaže možda će se čekati rezultati i do mesec dana, finalni, tako pišu neki mediji, dakle, da ne čekamo, da nas u smislu rešavanja naših problema ne treba da nas ovo brine. Ali nemojte da se predstavljamo kako smo mi glupi, pa smo mislili da su važni među izbori. Nismo mi glupi, nego nas bombarduje propaganda vladajuća američka i evropska da je ovo bila sudbonosni izbori. Znači, to je govorio Biden, to su govorili 500 vodećih listova, to su govorile, osim Foxa, sve glavne televizije u Americi. To je teza, ako nas, naravno da nije na glasačkom listiću bila demokratija, pa sad glasaš za ili protiv demokratije, nego je na glasačkom listiću imaš izbor između demokratske i republikanske stranke, demokrate, Biden, sva zapadna i američka propagandna mašinerija je ljude ubeđivala da je ovo, da su ovo izbori svih izbora. Oni su to radili jer su se užasno uplašili da će da izgubi demokratska stranka. I zato je demokratska stranka ovo predstavila, neće pomagati Ukrajinu, sve će propasti. A ništa od toga nikada nije bilo tačno, nego je bila ugrožena premoć demokratske stranke. I može se desiti da 6. decembra otkrijemo da demokrate više ne kontrolišu ni donji ni gornji dom. To je uspeh republikanaca, ali taj uspeh se očekuje. Predsjednik sa tako niskim rejtingom uvek na polovini prvog mandata izgubi kontrol. Da, bilo je samo nekoliko slučajeva. Da se to nije desilo. Da se to nije desilo. Ali tada kad se nije desilo, tad je Bush imao 90% podršku zbog toga što je bio 11. september. Prema tome, to je potpuno klasična stvar. Dakle, sa ovim rejtingom Bidenovim se gubi po 37 mesta u Kongresu. On to nije izgubio, znači njegova propaganda je uspela, on je ipak uspeo. On se sinoć hvalio kako je mnogo mladih ljudi više nego ranije glasalo. On je ipak mnogi ljude ubedio da je ovo propast ako demokrate izgube, sve naše vrednosti će pasti u vodu, pada demokratija i tako dalje. Naša je štampa tome podlegla. Dakle, nismo mi neke budale koje ne razumeju. To je naprosto jedna moćna mašinerija i mi smo ovde to ponavljali. Apsolutno, ali i mi imamo taj problem svaki put sa razumevanjem spoljne politike republikanaca i demokrata. I svako ko je bolje
poznaje prilike će uvek dati isti odgovor, a to je da se neće menjati spoljna politika, barem ne u kratkom roku. Da bi se promenila spoljna politika, ipak su potrebne... Gledajte, kad je Trump postao predsjednik godine. I kada sam ja sedela po studijima i objašnjavala da je to zemljotres i da će se stvari promeniti. Znate koliko je trebalo? Najmanje 2 godine su trebale da Trump uopšte uđe u vidokrug, da on ne kontroliše State Department. On nije imao vremena za to. Čitava duboka država, čitava elita, čitav aparat državni je zapravo bio protiv njega. On je uvek prepoznavan kao outsider, kao neko koji je rušitelj, ko hoće da, kako on kaže, da tu močvaru izrazi. Dakle, on je uspeo da donekle zavlada svojim spoljnopolitičkim kursom tek kad je doveo Grenela iz... Kad ga je vratio iz Berlina u Vašington, postavio na važno, tek se tu nešto počelo kod nas osjećati da je Trump predsjednik. Znači, stvari se vrlo tu sporo menjuju. A u stvari, ako bi se pošteno pisalo, ovo sad što rade Amerikanci u Evropi, ovo je pobeda Trumpove politike. Pa Trumpu su se rugali u Ujedinjenim nacijama kada on kaže Nemcima vi morate da prekinete svoju energetsku zavisnost od Rusije. Oni su kolutali očima, a ova ista štampa koja sad hvali Bajdena je tad govorila, pogledajte kako i Nemci mu se smeju. A Nemci se više ne smeju. Severni tok znamo ko je digao u vazduh i obistinjuju se i ono drugo što je Trump teo. Nije Trump bio protiv NATO po sebi, nego je rekao mi nećemo više da finansiramo vašu odbranu, morat ćete, vi postojite na kineskom tržištu, na jeftinoj ruskoj energiji, potrudite se, gospodo, da dignete na 2% da trošite. Znači, sad je to sve Biden postigao. Sve to što je Trump tražio, zato što je, ajde da kažemo, Putin napao u Ukrajinu, ali to je Trumpova politika, ta politika koja je proglašavana ovdje potpuno budalastom, što on napada NATO, svoje najbolje saveznike, a sad su ti svi saveznici se postrojili i rade tačno to što je on smatrao da treba. A to što je on smatrao da trebao je američki primat i to se sad desilo. Amerika je žestoko povećala svoj uticaj na Evropsku uniju. Evropska unija je mnogo zavisnija od Amerike nego što je bila. Ako neko u Evropi misli da je to za radovanje, ja ne verujem. Ja mislim da se većina ovih država velikih pretvara da su srećni što su ponovo u savezničkoj ljubavi, a u stvari im je jasno da će plaćati sve skuplje i da, ne znam, vidjet ćemo posle rata kakvo su... Jesu li na gubitku ili dobitku? Pa dobro, i u jednoj poziciji u kojoj zavise mnogo više od Amerike nego što je to bilo ranije slučaj. Procurio je u javnost taj papir, kada pričamo već o Evropi, Scholz-Macron, dakle, predlog za Kosovo, budućnost u 9 tačaka, pretpostavljam da ste to videli, da ste pročitali. Dakle, suština svega je, ne pominje se reč priznanje, ali se to praktično podrazumeva i sad u tom savezništvu Evrope i Amerike, pretpostavljam da Scholz i Macron su dobili zeleno svetlo od Amerike za tako nešto. Predsjednik ide u Pariz i tamo će se odlučivati o čemu. E, tamo će se razgovarati, ja bih rekao, ne verujem da će se odlučivati. Ja ne bih odlučivao. Pa u prvoj tački tog sporazuma koji sam bar vidio... Kosovo i Srbija će razvijeti normalne dobrosusedske odnose i međusobno zasnovane na jednakim pravima. To je prva tačka. Tako je. I to je klasičan bilateralni sporazum, mislim. Ima tu jedno 4-5 tačaka koje u stvari dozvoljavaju zaključak da se nudi bilateralni sporazum između 2 ravnopravna subjekta. Dakle, koji imaju pun međunarodno pravni subjektivitet. Ja mislim da je to neprihvatljivo. To je moj stav. Prva tačka, evo vi ste pročitali, dobrosusedski odnosi između 2 ravnopravna partnera. Pa onda... Zasnovane na jednakim pravima. Pa onda recimo... Ajde, evo pročitaću. Pa ne morate, mislim, ali... Pročitajte, ajde, zbog gledalaca. Kosovo i Srbija će se rukovoditi zajedničkim težnjama ka članstvu u Evropsku uniju. U skladu sa SSP-om, dakle, sporazumom o stabilizaciji i pridruživanju koji su potpisale obe strane, Kosovo i Srbija, će sve sporove između sebe rešavati isključivo mirnim putem. Uzdržat će se od pretnje ili upotrebe sile. Sekund samo, ajmo član po član. Ajmo član po član. Evo, nije gotovo. Dakle, oni ponovo potvrđuju nepovredivost sada i u budućnosti granica
koja postoji između njih i obavezuju da će u potpunosti poštovati teritorijalni integritet jedni drugi. Šta to znači? Pa to između dve države. Ali oko SSP-a, mislim, ljudi moraju da znaju. Mi smo potpisali sporazum o stabilizaciji i pridruživanju sa Evropskom unijom, sa 27 članica. A Kosovo sa komisijom kao entitet, dakle isto onako kako je to potpisano sa Tajvanom svoje vreme, dakle ne kao država, zbog ovih pet koji ne priznaju jer je to nemoguće. Prema tome i to ide u susret i pritisak je na ovih pet da to prihvate, znate, kao platforma. Drugo, priznanje granica, koji granica? Uvek treba podsjetiti da je Srbija punopravna članica Ujedinjenih nacija u granicama koja podrazumevaju i Kosovo i Metohiju u njenom sastavu. Dakle, ono što kaže i rezolucija 1244. Kakve mi to granice, čije granice da priznajemo? Koja postoji između njih. Razumijem. Prema tome, to je drugi element koji sugerira bilateralne odnose. Možete da idete dalje. Dobro, ako želite da se prokomentarišete... Ne, to je model, mi znamo, to je stari model, to je model dve Nemačke. Znači, mi ne moramo njih da formalno priznamo, nego moramo u svemu da ih tretiramo kao da su ravnopravna, suverena država, isto koliko i Srbija, i da još ne pravimo smetnje da oni postanu članica Ujedinjenih nacija, što je odgovaralo Brantu pre svega zato što je on hteo da održava... Znate, kad je pobedila ta istočna politika u Nemačkoj, zapadnoj, to je bilo zato što je Brant hteo da istovremeno održava odnose sa Moskvom, sa Zapadom i sa Francuskom. To je bila suština. Znači, on je tada hteo da ima tu ulogu koja je stvarno Nemačkoj donela i prosperitet i koja je bila odlična politika za tadašnju Nemačku. Zašto je neprimenjivo danas? Pa, mislim, oni su tada dobili, to je... Znate, u momentu, to je kao ono čuveno Brantovo izvinjenje. Prvo, on se, znači, on ne izvinjava se on u Stalingradu, nego se izvinjava u Poljskoj. Znači, on se izvinjava tamo gde nema sile koja bi... I izvinjava se u trenutku kad njegova zemlja od njegovog izvinjenja nema nikakve štete, a ima ogromnu korist. Kod nas je sve potpuno obrnuto. Dakle, mi sa modelom dve Nemačke, ja ne vidim uopšte da nam se bilo šta nudi, osim to jednog dana ćete biti članica EU, to je na ivici da ti inteligenciju pocenjuju. Ali ako dozvolite, još nešto samo treba reći kad pominjemo model dve Nemačke. Nemačka je veštački podeljena na kraju Drugog svetskog rata, dakle na granicama dok je jedna i druga strana došla, i uspostavljena blokovska podela sveta sa Berlinskim zidom, sa perspektivom ako jednom padne, ujediniće se. To se i desilo. Isti narod, dakle, u veštačkoj podeli, kao rezultat rata gde je ona bila svetski agresor, da tako kažu. Tu nikakve veze nema sa nama. Ali bukvalno nikakve veze i sa našim slučajem. I to treba imati u vidu, mislim, i treba znati i drugo. Kad govorimo o članstvu u Ujedinjenim nacijama, ako bi Kosovo postalo punopravna članica Ujedinjenih nacija, gde se ovom državom gotovo, a država više ne postoji, u ovim granicama... Nema veze da li smo mi priznali. Mi ne moramo da priznamo, ali nema ove države u ovim granicama, pod jedan, drugo, nema više rezolucije 1244, međunarodno pravo je zatvorena priča i sve je završeno. I mi onda razgovaramo kao dve suverene države o pitanjima koja su na dnevnom redu ili koja su u interesu te dve države. Tako da to pitanje što mi ne priznamo, a oni postanu članice Ujedinjenih nacija, treba znati da je onda pitanje Kosova kao otvoreno pitanje završeno. A mi nemamo više ovu državu. Pod četiri. Kosovo i Srbija polaze od pretpostavke da nijedna od dve strane ne može predstavljati drugu u međunarodnoj sferi, niti delovati u njeno ime. Pod pet, Kosovo i Srbija će promovisati... Znači, nema ni zvezdice više, ni ono pozivanje, razumete? Razumem. Kosovo i Srbija će promovisati mirne odnose na Zapadnom Balkanu i doprineti regionalnoj bezbednosti i saradnji u Evropi. Pod šest, Kosovo i Srbija postupaju uz uzajamno poštovanje nadležnosti svake strane. Pod sedam, Kosovo i Srbija izjavljuju spremnost... I to je važno, tu nema mešanja unutrašnje poslove, to nije slučajno. To su sve principi međunarodnog prava praktično ugrađeni unutra koji važe za suverene države.
Pod sedam Kosovo i Srbija izjavljuju spremnost da regulišu praktična i humanitarna pitanja u procesu normalizacije svojih odnosa. Oni će zaključivati sporazume u cilju razvoja i unapređenja na osnovu ovog ugovora i na obostranu korist saradnje u oblasti ekonomije, nauke i tehnologije, saobraćaja, pravosudnih odnosa, pošte i telekomunikacije, zdravstva, kulture, sporta, životne sredine, zaštite i drugim oblastima. Detalji su dogovoreni u dopunskom protokolu. Znači, sve ovo što je tema ovih takozvanog tehničkog dijaloga, uključujući i nestale i ovo, sve se tu ugrađuje na neki način. U broj 7. U broj 8 kaže Kosovo i Srbija razmenjuje stalne misije, oni se osnivaju sedištu odgovarajuće vlade. Praktična pitanja u vezi sa uspostavljanjem misija biće obrađena posebno. I 9. tačka, Kosovo i Srbija su saglasni da ovaj ugovor neće uticati na bilateralne i multilateralne međunarodne ugovore i sporazume koje su oni već zaključili ili se na njih odnose. Dobro, to je ovo što je Zoran rekao, je ključno. Mi odustajemo od 12.44. Mi kažemo ništa, to više pre ne važi. Sad važi samo ovo što Evropljani od nas žele i ako bi mi na ovo pristali, onda bi lako i ovih 5 zemalja koje nisu priznale Kosovo, naravno, odmah ga priznale. To je stvarno kao... Mislim, ja ne mogu da znam šta vlast hoće da uradi i kako će Skupština da odlučuje, ali ako se predsjednik Srbije ubi objašnjavajući kako je najveća greška učinjena kada je prebačeno rešavanje sudbine Kosova u Evropsku uniju umjesto u Ujedinjenim nacijama, onda je to, ovo je sve suprotno od te njegove teze. Ovim bi se zapečatila i konačno, ovim bi on završio taj posao da i formalno odustane od toga da... A druga... A šta nam je druga opcija? Dakle, ovo nam ne valja. Ok, šta imamo, šta nam se nudi? O čemu danas treba da odlučujemo? Na koji način treba da razmišljamo? Zašto je važno i zbog čega se toliko pominje ovaj Scholz-Macron plan? Jer se čini da nikad duže nismo pričali o nekom non-paperu, predlogu i tako dalje. Svi su nam do sada prolazili za par dana, 7 do 10 dana maksimum, pa dobro, prestane priča o tom. Ima ta žurba, postoji rat u Ukrajini. Francuska i Nemačka hoće da pokažu da one ipak upravljaju Evropskom unijom, a ne Amerikanci, da oni postoje, da oni mogu da rešave. Pa sećate se, 92. samo je tad bila Evropska zajednica u usponu, oni su govorili ovo je naše dvorište, mi ćemo da rešimo. Onda su im Amerikanci pokazali da to nije tako, jer oni mogu da nagovore Aliju Izetbegovića da povuče potpis i tako dalje. Dakle, ovo je neki pokušaj Evropljana da pokažu da oni mogu nešto da reše, imaju ovde ovaj jedan region koji Rusija još uvek smatra sferom svog uticaja, pa da se dokaže Rusiji da ona nema ni jednu sferu uticaja, nego da Evropljani odlučuju. Znate kako, Zoran i ja da smo na mestu Scholza i Macrona, mi bi ovo isto radili. Mi bi pokazivali da mi možemo da rešimo u svom dvorištu nešto. Ako Francuska i ako Nemačka i Francuska odluče da nešto urade, onda će one to da guraju. Šta je naše, mi moramo za te ljude da se borimo. Mi ne možemo da kažemo ovo što je Zoran rekao na onoj tački, kojoj, četvrtoj, petoj, to znači da mi više nemamo. Nas ne moraju ništa da pitaju oko sudbine Srba na Kosovu. Postoji li mogućnost u kojoj mi možemo to da priselimo? Pa ne postoji. Mi bismo morali pre nego što to uradimo da ih sve iselimo. Dobro, a kada bismo imali zajednicu, kada bismo imali zajednicu srpskih opština? E pa to je naš odgovor. Ajde da vidimo kakva je zajednica srpskih opština. Ajde da vidimo jeste li obezbedili tim ljudima prava, bezbednost, sigurnost. To je malo duži put od za godinu dana. Jer mnogo toga nam je Kosovo garantovalo, pa sve jedno, evo sad je opet bio... Svejedno su sva groblja oskrnavljena, svejedno ljudi ne mogu da odu da ostave cveće na te grobove, nema sigurnosti, nema prava. Ovaj čovjek sedi u zatvoru zato što je na majici imao da je Kosovo Srbija. To je sve skandal i oni znaju da je to skandal i mi, ako mi verujemo u ljudska prava, ako verujemo u manjinska prava, pa mi moramo da govorimo da je to skandal i moramo da se borimo za te ljude. Mi moramo da istrajemo pre svega na prethodnom ovom pitanju, da se obezbedi da ti ljudi tamo normalno žive, o čemu Ljilja priča.
mehanizam da se to obezbedi ova zajednica srpskih opština. Zato što ona u okviru svojih nadležnosti po Briselskom sporazumu ima mogućnost da štiti interese srpskog naroda tamo. A je li menja vaše mišljenje formiranje srpske zajednice, je li menja mišljenje o planu Šolca i Makrona? Sigurno da menja. A znate zašto? Ovo je obrnut proces. Izvinjavam se, Lina. Ovo je obrnut proces. Oni nama nude da mi priznamo pa da razgovaramo na bilateralnoj osnovi. A mi kažemo ne. Mi hoćemo prvo da obezbedimo da ti ljudi imaju garancije za normalan život i opstanak, a onda razgovaramo o normalizaciji. A statusno pitanje je negde. To je potpuno obrnut proces. Ali nije samo to. Nego oni nama hoće da prodaju istu robu dva puta. Znači, pre 10 godina je Beograd učinio ogromne ustupke. I pre 12 godina je učinio, po meni, ključna tačka je bila kad smo dozvolili da na Brnjak, da na ova granična mesta kroz koje smo kranje, ja kad sam putovala na Kosovo, da obeležimo mesta ubistva srpskih novinara. Prvih godina kada sam postala predsjednica UNCA 2009. 10. 11. moglo se proći kao da je to Srbija, do Mitrovice. Razumete? Znači, od momenta kada Jarinje i Brnjak dođu albanski carinici, mi smo već učinili nešto što je sad... Kako bismo mi sad oterali te carinike? Dakle, postoje stvari koje mi ne možemo da vratimo, jer smo potpisali, jer smo to prihvatili, jer smo ozbiljna država. Ali mi smo tu zajednicu srpskih opština. Pre 10 godina smo učinili vrlo ozbiljne, krupne ustupke da bismo dobili ovo. A oni sada hoće da nam kažu ponovo za tu zajednicu srpskih opština da priznamo praktično da je Kosovo druga država. Pa to je stvarno neverovatna smelost. Znači, da sad dolazi, znate, da je pre 10 godina formirana zajednica srpskih opština, da Srbi tamo žive mirno kao da su u Francuskoj ili Nemačkoj, sva im se prava poštuju, možda bismo ti i ja danas rekli, pa čekaj, ovo uzorna evropska država, kakve veze ima, što smo mi nekad to osvojili u prvom ili, ne znam, u balkanskim ratovima i tako dalje, ali... Znači, da je 10 godina postojala zajednica srpskih opština, da su nam dokazali da će te ljude i na jugu i na severu da tretiraju kao ljude i da ne moramo da strahujemo za njihove živote, za njihovu bezbednost, za njihovo pravo da nam majici napišu ono što hoće. Pa tu su, njima se krše prava kako se ne krše... Za normalan život, da. Znači, i sad 10 godina da smo se mi tada, mi bismo možda mogli sad da kažemo, ajde... Ali bismo isto pričali o granicama. Apsolutno bismo. Ali i tada bismo možda sa drugačijim raspoloženjem rekli ajde vidimo kako da normalizujemo sad odnose. Stvarno ste pokazali da ste odgovorna evropska država. Idemo na nove oblike. A oni sad hoće da nam ponovo za zajednicu srpskih opština da na ovo sve pristanemo. Pa to je... To stvarno nije... Bili bi blizu tog modela koji imaju, recimo, Kina i Hong Kong. Jedna država, dva sistema, ali jedna država. Znate, bili bi bliže nečemu što bi nas vodilo u stvarno rešenje. Što kaže Lija, sad mi da pregovaramo nečemu što je ispregovarano pre 10 godina. I definisano, pazite, definisano. Samo nije primenjeno. Jer ta zajednica da je postojala ne bi bilo reči o tablicama. To je u nadležnosti tih opština, nema veze. Tako da, ja mislim da nema šanse, to je moj utisak, što kaže, ja ne znam šta vlast misli, ne mogu da govorim u ime vlasti, ali moj utisak da se o ovome ne može razgovarati ozbiljno. Jer početna pozicija nije ni poštena, ni ozbiljna, ni ne odgovara realnim uslovima i u mogućnosti da Srbija uopšte o tome razgovara. Ovo što smo malo prečitali. Dakle, i kažem, to je obrnuta stvar. Mi moramo da se vratimo na ono kako su počeli pregovori. A dakle, počeli su pregovori o normalizaciji. To piše i u onom pregovaračkom okviru sa Evropskom unijom, jer su na osnovu Briselskog sporazuma i počeli ti pristupni pregovori. Prema tome, tamo piše normalizacija. Prema tome, razgovaramo o životnim pitanjima, o normalizaciji, nigde nema statusnog pitanja. A nama pokušavaju da nametnu da rešimo status, pa posle oni završe svoj posao, a mi se odreknemo države koju imamo. Ja mislim da to nije moguće. Kada je reč o naslovnim stranama, juče je bio i Veran Matić, moj gost u istom ovom delu emisije i na naslovnoj strani Danasa kao centralna tema bila je podrška koju je ta redakcija dobila
zbog pretnji koje su se desile. I pitala sam Verena juče, jel se osjećate bezbedno kao da živite u Srbiji kao neko ko je novinar? On je rekao, apsolutno ne. Kako se vi osjećate, Ljiljo, danas u Srbiji? Ja se osjećam bezbedno. Se osjećate bezbedno? Da. Mislim, nisam se uvek osjećala bezbedno. Vi znate, pričali smo o tome. Bio je da jedan period za vreme suđenja Ćurovika kada su počeli da ljudi iz bivšeg državnog aparata, bezbednostnog, ljudi koji su maltene pozivali na ubistvo Slavka Ćuruvije, sličnu stvar počeli da rade meni i Veranu Matiću. Tada se zaista nisam osjećala bezbedno, ali tad sam o tome otvoreno govorila. Sada ne mogu da kažem to, ali uzmite u obzir da ja više nisam predsjednica udruženja i da se ja više ne bavim profesionalno zaštitom novinara i sad vam stvarno odgovaram kao Ljilja Zmajlović. Kako se ja osjećam? I da, ja se osjećam bezbedno, ja se osjećam poštovano i omiljeno kad idem na pijacu, kad se srećem sa ljudima. Ja nemam osjećaj da je opasno. Ali da sam istraživački novinar, da sam u nekoj sredini, kao ovaj Slobodan Mitrić iz Loznice, koji tačno zna da mu ljudi tamo rade o glavi, koji su pokušali da ga ubiju. I on je, znate, taj Slobodan Mitrić, to je spektakularan slučaj. On je ostao živ samo zato što je malo krupniji čovjek i što je uspio da zaštiti glavu. Razumete? A Milan Pantić je poginuo, ubijen, zato što je bio slabije konstitucije, evo, malo veći i malo jači od mene i zato što, znači, vrlo sličan napad u sopstvenom ulazu koji je ovdje imao smrtni ishod. Dakle, da sad naručujem istraživačke teme i da neke moćne ljude izlažem ozbiljnoj brizi šta će se saznati o njihovim nepodopštinama, ne bih se osjećala prijatno, ali kao kolumnistkinja Nedeljnika, ja se osjećam i bezbedno i kao neko ko ima zavidan ugled u društvu i možda čak i moćno prvi put. Na neki način deluje kao da imate neki uticaj. Vi kažete neke stvari, neko to uzima u obzir. Učestvujem u javnom razgovoru nacije. Vi me pozivate ovdje da kažem kako treba rešiti kosovsko pitanje. A zamislite nekog istraživačkog novinara u provinciji koji se zameri lokalnom moćniku, koji može da mu dete ne bude upisano u vrtić, koji može da udesi, mislim, razne načine da vam zagorča život. Tako da nije fair da kad ja odgovaram kako se ja osjećam, da se to odnosi na profesiju. Eto, to samo mi je važno to da kažem. Apsolutno vas ne pitam da komentarišete u ime profesije, nego vas pitam, baš sam vas pitala vas lično. Dakle, nema bezbednih novinara u atmosferi linča, to je naslov i suštinski su izvučene reakcije na pretnje redakciji danas. Znate šta, ja sam se osjećala bezbednom i kad sam radila sa Slavkom Ćuruvijom za vreme vlasti Slobodana Miloševića u Evropljaninu koji je bio na zubu vlastima, koji je bio osuđivan, a onda je ubijen Slavko. Prema tome je to moje osjećanje lične bezbednosti na osnovu toga što imam utisak kad idem kroz grad da me ljudi cene. I da je to poštovana profesija ili da je to što ja radim poštovano, to ne mora da bude tačan utisak. Eto, to je samo ta distinkcija koju hoću da povučem. Dobro, i zato sam vas pitala, jel želite nešto da prokomentarišete kada je reč o ovome što se desilo u redakciji danas? Dakle, oni su dobili onu pretnju da će završiti ko Charlie Hebdo. Dakle, i to se već dva dana reagovali su institucije, imali smo i reakciju nadležnih. Je li to dovoljno? Pa ja ne znam šta. Mislim, vidjela sam negdje da je Veran rekao da je potrebna zaštita redakcije, da je potrebna i fizička zaštita redakcije, da je potrebno da se tu angažuju snage reda. Ja se sa tim slažem. Ovo je stvarno pretnja. Znate, mi volimo da tumačimo kao pretnju i kad nam neko nešto loše kaže, ali ovo je eksplicitna pretnja. Ovo je po krivičnom zakoniku pretnja. Evo, ovo ćemo vam učiniti. Za to se ide u zatvor. Prema tome, tu je, i čini mi se da je ovo odlično što se traži, pošto su ljudi to rade sve sa tih zaštićenih. Mnogo je tih pretnji ostalo neistraženo zbog toga što nismo mogli da dobijemo saradnju država i tako. Tu mi se čini, ali opet nisam upućena u sve detalje.
ali mi se ovo što Veren govori kako treba zaštititi redakciju i da to treba shvatiti vrlo ozbiljno, to mi se čini tačnim i čini mi se tačnim taj zahtev da se razgovara u društvu o tome. Ali znate, ja sam jednom napravila, da i Veren i ja smo napravili zajedno taj eksperiment, mi smo mislili da treba da osvestimo građane kako su novinari ugroženi, pa smo ubacili pismo anonimno sa pretnjama anonimnim u primerke različitih novina. Ja nikada taj dan neću zaboraviti. Kad sam sedela u redakciji Politike, ceo dan su me zvali ogorčeni čitaoci. Koliko su se uplašili, kako je to užasno. Kad su saznali da je to akcija novinarska, novinarskih udruženja, oni su me zvali da mi kažu, pa jeste li vi ludi? Kako možete ovo da mi radite? I sad ja sam pokušavala, ja sam onda razgovarajući sa čitaocima govorila, želeli smo da vidite šta se nama dešava. Želeli smo da osetite, mi ovo radimo u ime javnosti. Ljudi su mi rekli, a možda kako se ti usuđuješ da meni pretiš, baš me briga šta se tebi dešava. Tako da ne očekujem ogromnu identifikaciju javnosti sa novinarima, zato što su novinari svojoj poziciji. Ali tako će možda reći neko i za sve pozicije. Možda ćemo tako reći i za političare, je li tako? Dakle, u stvari, možda ćemo zaključiti da smo potpuno neempatični jedni prema drugima i da nas interesuju naši problemi, koja god da je profesija u pitanju, neka se izbori sama. Je li tako? Tako mi možemo da čitamo danas reakcije. Ja ne mogu da govorim o detaljima, naravno, pošto ni profesionalno nisam vezan, ali se potpuno slažem da se takve stvari moraju ozbiljno uzimati u obzir i da država mora na ozbiljan način da reaguje. Mislim, svaka pretnja, ovako kako sam ja sačuvao ovo, ozbiljna je stvar. I Srbija prvo ima i mehanizme, ali ima i obavezu. Dakle, ima i jedna i druga stvar i to mora da se reaguje, mora da se zaštiti, pogotovo što, pazite, novinari i ako hoćete i mediji, to je ipak važno za funkcionisanje jednog demokratskog sistema. Bez toga nema, moram da kažem, i zbog toga svi novinari, bez obzira kako i na koji način se bave, ukoliko se drže nekog zakona i nekih standarda i normi, moraju biti odgovarajuće zaštićeni, bez obzira na stavove koje iznose, ukoliko to, naravno, ne dovodi u pitanje neke zakone, propise i norme. Ako ima elemenata krivičnog dela, onda mora se istražiti do kraja i danas ili bilo ko u takvoj situaciji mora biti zaštićen. Evo, to ja mislim. Mogu još jednu stvar da kažem, pošto to je nešto što mora da kaže novinar. Dakle, ja kad kažete ima postoji li empatija javnosti, to sam trebala da kažem, stvarno, možda je, da sad pričamo sa građanima, sa običnim ljudima koji čitaju novine, gledaju televiziju, oni bi rekli, pa kakvi ste vi licemeri, vi ste svi aktivisti, davno ste izabrali strane, a kad vam se nešto desi, vi kažete na mene, pa ja samo govorim u ime javnosti, ja samo štitim javni interes. Postoji razlog zašto je palo poverenje građana u novinare i postoji razlog za taj manjak empatije i to nije u Srbiji, to je u Americi, gde 40% ljudi ima bilo kakvu veru u vodeće medije koji su nama, meni, bili uzor čitav život. Tako je, ali bez obzira na to što je svako izabrao stranu u profesiji, odnosno ne svako, nego onaj koji je izabrao stranu, izabrao je, ipak bezbednost ničija ne može da bude ugrožena. To se samo po sebi razume. Ja samo hoću da vam kažem, mi ljude nervira kad mi kažemo ne smete nama da pretite. Mi smo iznad ovoga, mi smo samo donosilac poruke. Često nismo samo donosilac poruke i nisu ljudi idioti bez empatije, pa zbog toga ne smatraju da je svaki novinar samo donosilac poruke i on samo javlja što se dešava, on samo donosi činjenice, to mi tu reputaciju, nažalost, više nemamo. I onda je lako ljudima da kažu, ma daj, gledam ih, jednako navijaju za svoje, a ovde mi se pretvaraju da se bore u interesu javnosti. To je pošteno da kaže neko iz profesije i zato to Zoran verovatno ne bi ni hteo ni trebalo da kaže, ali mi moramo da budemo i malo samokritični i da kažemo da smo
za deo propadanja profesije, za deo gubitka poverenja građana imamo i mi u tome nekog udela. Da, a stalno smo se pozivali... S time bi se složio, apsolutno. Pozivali smo se na to da smo taj sistem preuzeli sa Zapada, jel? Pa dobro, ne, znate šta, nismo mi preuzeli sistem, mi smo preuzeli poslovni model sa Zapada, da. Ali u stvari mi, ovo su globalni procesi, ovo se dešava našoj profesiji, ali evo dešava se, još uvek koliko znam, se kotiramo malo iznad političara, jel? Vi ste u pravu, nema empatije. Nema opravdanja da država ne učini sve što može. Nema opravdanja da vi mene ovde ne pitate. Vi morate da me pitate i mi moramo da govorimo. Kolege su nam ugrožene, država mora da ih zaštiti, javno mnenje mora da razume da je to i za njih opasno. Ali samo ja ne bih htela da se pretvaramo ovde kao da smo mi neka profesija koja je iznad svega i kao da mi potpuno smo... samo donosioci poruke, a ljudi, eto, pokvareni, neće da shvate da je naša uloga plemenita i divna. Eto to. Dobro. Za kraj, samo hoću kratko, pošto ćemo to raditi kao zasebnu temu, hoću kratko da mi date komentar na temu suđenja koje se sada prati, što je isto normalno, da ne budemo, što bi Ljilja rekla, licemeri sad, kao strašno je što se prati suđenje kriminalnom klanu u javnosti, pa naravno da se prati, pratilo bi se i u bilo kojoj drugoj zapadnoj državi. Kako je, jeste vi iznenađeni informacijama koje smo dobili kao javnost od svedoka okrivljenog Lalića? Pa ne, pokazuje koliko je to ozbiljan slučaj, da tako kažem, i koliko je opravdano što su u zatvoru. To je moja prva impresija i drugo da to mora se istera sve do kraja. A ste iznenađeni da 20 godina posle zemunskog klana i cele te priče imamo malte ne sličan model? Pa znam, ali je dobro što su u zatvoru. Dobro, naravno. Ja bi se zabrinuo da nije tako. Mislim, ja moram da kažem, očigledno se radi o ozbiljnom slučaju, o ozbiljnoj grupi sa ozbiljnim pretnjama za državnu bezbednost, za šta god. O ozbiljnom kriminalu do i te činjenice da je čak i šef države bio predmet, da tako kažem. Prema tome, tu se mora ići do kraja, mora se sve istražiti, ali ja moram da kažem, mora se istražiti sve bez izuzetka. Dakle, nikakvi kompromisi ni sa čim, nego do kraja. Sve. Ako je to funkcionisalo, kako je funkcionisalo, sećamo se i zemunskog klana, dokle je to išlo, dokle su to pore išle. Iako ima elemenata bilo gde, u bilo kom segmentu, da su uključene i neke podrške na bilo kom nivou, i to mora da se raščisti. Pa to sam i htjela... Znate zašto? Ako se to ne raščisti, onda država ostaje ponovo u opasnosti da ima takve stvari, da se takve stvari ponavljaju. Ovo je prilika da se sve to raščisti do kraja. Dve stvari. Jedna je da ja sam preneražena da mi 20 godina posle zemunskog klana imamo ovakav klan i čini mi se da mediji moraju to o tome... Svi su nam dužni odgovori, ne samo političari, nego i mediji. Kako je to moglo da se desi? Neki mediji to rade, ja ne znam je li to odlično, ali to jeste vrlo ozbiljna stvar kojom se ne bave svi jednako. S druge strane, to je dobar primjer i za ovo što ste nas malo prepitali. Jesu li novinari samo donosioci, pošteni donosioci poruka u interesu građana? Vi ste pitali za tog Lalića, ali pre toga smo imali ovaj slučaj. Sad izvinite što ja ne znam detalje i što tu oblast nisam, ja nisam nikad dobro razumela ni razliku između kavačkog i škaljarskog klana, to nisu stvari koje ja znam. Ali jesam primijetila da kad neko od optuženih, ljudi optuženi za strašne zločine, nešto govori što nekom politički konvenira protiv vlasti, to se prenosi kao da se to može potpuno verovati. To što neki šef nekog klana kaže ništa ti ne brini, ja se sutra viđam sa Vučićem pa ću baš to da sredim. To se uzima i tome se daje ogromno. Se kaže vidi šta je ovo, da vidimo je li se sastao, što ne ide na poligraf i tako. I sigurno sad priča istinu, je li tako? Upravo tako. A onda imate ovo. A onda ti mediji koji su uzeli vrlo zaozbiljno šta je rekao kriminalac svojim šef grupe svojim saradnicima, odjednom kažu, ma kakav
atenta, to je glumatanje. Dakle, imate potpuno drugačiji pristup, to je ovo što smo malo pre pričali. Aktivisti, novinari se odluče na kojoj su strani i njima je zanimljiv samo onaj podatak koji im se uklapa u njihovu političku priču. I ja se bojim da je to stvarno na obe strane, da su vrlo retke redakcije koji se istim aršinom mere i istu pažnju poklanjaju i vagaju te stvari i objašnjavaju zašto treba se, možda ovome treba verovati, zašto ne treba i koje to problematiziraju. Dakle, tu je stvarno upadljiva ta razlika u pristupu. Kad neki kriminalac kaže nešto što je nama intrigirajući, što može da uvede, što može da bude vrlo nepovoljno za vladajuću vlast, onda opozicioni mediji o tome... Kad saznamo da je postojala ideja, plan, ne znam, da se ubije predsjednik, to se dočeka u medijima koji su pre toga imali ogromno poverenje da su to informacije od velikog značaja koje treba vrlo ozbiljno shvatiti. Odjednom to je ruganje iskazu svedoka koji je rekao da je postojao plan da se ubije. I to je ono što, o čemu smo malo pregovorili, da ljudi kažu pa čekaj, gledaj, ovi navijaju za ovo, ovi navijaju za ono i to urušava pa barem i znate moj šta možete, i tvoj. Šta na kojoj strani možete da očekujete? Pa dobro, jeste, ali... Ako umete dobro jeste, da to ali, ali ne mogu ljudi onda da kažu, vidi, ovi ljudi su samo pošteni prenosioci poruka i oni stvarno rade samo u mom interesu i zašto ih ovi odvratni političari napadaju. Da. Znate, sama činjenica da se pominje, da se priprema atentat na šefa države, to toliko diže ozbiljnost cele priče da potpuno se slažem, da ne može niko bude indiferentan. Mislim, šta god misli o bilo kome, o bilo čemu, to znači dokle su dometi angažovanja tog klana išli. Jeste. Do koje granice? Samo da saznamo i kada je reč o tim granicama, da saznamo zaista dokle su išli ti dometi, jer kad se ispostavilo sve o zemljskom klanu... Jer to nije običan kriminal na ulici ovde, neko nešto... Znali smo da bez države ne bi mogli da funkcionišu. I poenta je i danas da to otkrimo. I to diže značaj, ja moram da kažem, da je značaj cele istrage pod jedan, ali drugo i odnosa prema toj priči. I možda bi korisno bilo da ljudi pogledaju da su one vesti da se sprema atentat na Zorana Đinđića, sećate se, na putu. Pa to je sa takvom... O tome se toliko rugalo u nekim medijima i sad nećemo zbog ovoga što smo rekli malo pre o društvenoj moći i da ne ispada nekog targetiramo, ali je činjenica da su neki mediji koji sada Zorana Đinđića kao ikonu drže, naglasu se grohotom smejali, izrugivali to ideji, Bagzi, ovo, ono, pa ko je naišao autoputem i tako. To nije neprirodno, to nije nešto, to se znači dešavalo se i pre, dešavat će se i u buduće, ali mi ne možemo da se ljutimo na ljude koji to primete. Mnogo vam hvala na gostovanju, hvala što ste došli, nekako smo pretresli sve teme, zato nam je ovoliko i trebalo vremena. Hvala.